Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam, dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video o jezivoj istini iza K-pop industrije. I ćao svima ljudi, ovde Ančićka i dobrodošli u moj novi video. Danas prosipamo čaj na jednu jako interesantnu temu koja verujem da mislim da će da vam bude zanimljiva, uglavnom K-pop industrija koja iza sebe krije jako mračne neke strane, tako da ukoliko vam eto naslov deluje zanimljivo i ovo što mislite da mogu da vam ispričam, lupite like. Ukoliko dođemo do 1000 lajkova definitivno ću praviti drugi deo nešto još detaljnije, a ovako želim generalno samo da vam objasnim neke stvari koje mislim da se toliko ne plasiraju ljudima, a jako je bitno da ste makar upoznati sa tim. Također pričam sve ovo iz glave zato što, eto, ja tipa pre 3 godine sam baš onako saznala za K-pop i slušala ga stalno i sve, sad malo manje, ali generalno upoznata sam u K-pop industriju, tako da nemojte da mi zamerite ukoliko nešto zabodem, stvarno je kao samo dok se setim šta da vam ispričam. Ovako, ja za početak da vam objasnim šta je K-pop. Verovatno znate, ukoliko ne znate, K-pop znači Korean pop. Jako jednostavno, pop to vam je klasičan žanr muzike, koji je ono kao pop, rock, metal, ne znam ni ja već šta, i K koji se stavlja pre toga zato što je to Korean pop. Recimo sad imate i K-rock, i J-rock, ili J-pop, u suštini samo taj prefiks ono K ili J ili C, zato što tipa China, Japan ili ono Korea. Uglavnom, mi ćemo se zadržati ovaj danas na K-popu jer je on najpoznatiji trenutno na svetskoj sceni, a isto tako i u Koreji, što je logično. Za početak hoću da vam objasnim kako vi možete da postanete K-pop idol. Šta vama je potrebno? Evo, recimo ti gledaš ovaj video, voliš K-pop i u fazonu si ja hoću da postanem K-pop idol. Odmah da ti kažem, nažalost ne, ne možeš. Ne može to da ti se desi jer da bi mogla da postaneš ili mogao da postaneš kao K-idol, moraš da imaš neki deo krvi od nekoga koja je dal Tajlanđan, Kinez, Japansko, recimo nebitno, nešto što ima veze sa Azijom i da imaš jel te tako kose oči. Sad malo možda tužno zvuči, kao, ali imam talenta da pevam i da igram, zašto moram da imam kose oči? To je malo neka fetišizacija Azijata koja je po meni mislim malo debilna, ali dobro. Uglavnom, oni, ne znam da li ste vi provalili, imaju jednostavno taj portfolio devojaka, momaka, koji oni svugde traže. Evo recimo primjer grupa Twice. Ja kad sam čula prvi put neku njihovu pesmu, mislim da je bio Titi, ono just like Titi, na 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 na, tako nešto ide. Ja sam bila ubeđena su to sve iste devojke. Znači, jako su mi dve delovale drugačije, ali sve ostale su mi bile apsolutno iste. Oni jednostavno traže taj neki izgled, isto ne znam, kao što imate ono misice, ono, traže devojke koje oni mogu da izgrađuju po nekom njihovom kalupu koji njima odgovara. Nije im bitno da one budu upečatljive ili nešto, nego da jednostavno su tako snalažljive da mogu sve da rade što im taj neko nadležni kaže. Što je malo tužno, ali sad ćete shvatiti zašto je to jako jezivo. Jer oni u tom nekom kalupu u kom već jesu, postaju od malih nogu. Znači, oni kad su 7., 8. razred, maks 1. srednje, oni ukoliko žele da postanu K-pop idoli, ukoliko žele da postanu pevači i pevačice, oni moraju da prođu kroz neku audiciju za tu određenu kuću, recimo, ili industriju, znači tipa, evo, Big Hit, ono, velika firma, najpoznatija, i stavit ću vam ovde još neke sličice, vidite koje sve postoje. Oni se prijave na audiciju za tu neku kuću koja njima deluje zanimljivo ili prihvatljivo ili u kojoj žele da budu. I šta oni urade? Prođu recimo audiciju i nakon toga oni 3 do 4 godine, možda čak i jače, zavisi kako ove njihovi menadžeri nadležni procene, vežbaju, spremaju se za debut. Debut to vam je nešto, na primjer, evo, ja
se sada bavim muzikom i ja i dalje nisam objavila svoju pesmu. Prva pesma, album koji ja budem izbacila, to će biti moj debut. Znači, moje prikazivanje na sceni. Tako da oni spremaju se za to, znači, baš znam, evo skoro neki bugarski pevač, ovaj Kristijan Kostov, možda ga znate, bio je na Euroviziji, 2 godine recimo radio na albumu, ali sad on tipa radio je tako s vremena na vrijeme, kapiram, razmišljao je spotu, tekst, pesma, ono. Oni sve to prolaze za jedan album, samo da se pojave na sceni, par godina im treba za to, kao 4-5 godina sigurno. Ne znam da li postoji neka grupa koja je trebalo manje, jer oni imaju treninge, znači vezane i za izgled i ovako za plesne treninge i glasovne ove mogućnosti, znači kao ovaj, pevavanje i šta već, sve oko 5 godina. Tako da oni samim tim kad se oni pojave na sceni imaju 19-20 godina, ali kad su oni krenuli da rade to je bilo sa 13-14, znači od veoma veoma malih nogu oni su počeli. Što je to jezivo? Jeste zato što ta deca imaju treninge 12 sati dnevno. Tako da sljedeći put, ne znam, ukoliko vam se možda ne svidi neki album, neke grupe ili već nešto, ili hoćete da ih osuđujete što su se oni ofarbali, izgledaju ne znam ja već kako, samo razmislite koliko dugogodišnji rad, koliko njima vremena, satnica uloženo bilo da bi se oni pojavili i snimili neku pesmu 3 minuta. To je meni apsolutno nenormalan trud, stvarno, znači ja evo, radim ovako, znači snimam za YouTube, za TikTok i sve, ali iskreno meni ode 5 sati maksimum u toku dana, zamislite 12 sati, znači prosječno radno vrijeme u Srbiji je 8 sati, 7 do 8 sati za ono minimalac, zamislite njima 12 sati gdje oni u početku ništa nisu ni plaćeni, znači oni jedino što dobijaju jeste obezbeđena hrana i to je apsolutno to. Znači, ajde što su njima ti treninzi bukvalno previše ono zamorni, koreografije, to već što treba da naprave, da pevaju i to, oni moraju da idu i u školu. Znači, idu i u školu, idu i na te treninge, vežbaju sve što je po 12 sati i socijalni život koji bi trebao da se ukombinuje, ali nažalost, tu dolazimo do jednog velikog problema koji ja mislim da bi iskreno trebao da se stvarno sredi, jer ajde ako oni već se odluče na sve ovo, makar da imaju pravo na socijalni život. Njima je zabranjeno da budu u nekim vezama, znači njima je zabranjeno da budu u ljubavnim odnosima sa bilo kim drugim, da li je iz neke druge K-pop grupe ili ovako neki totalni anonimus, oni ne smeju to da rade uopšte, znači ili ako rade to ne sme da se sazna. Zato što po meni sada ovaj fanovi u Koreji koji vole tako neke grupe da slušaju, mislim da su malo bolesni, jer recimo evo, vi imate, to je to sad nešto kod devojaka što ne mogu da objasnim, tima i kod muškaraca što je po meni jako bolesno, ne znam, evo, vama se sviđa lupam Lisa iz Blackpink, mnogo je lepa devojka. I vi nekako toliko nju slušate, toliko je gledate, da se vi podsvjesno nekako zaljubite u nju. To je sad način na koji stvarno razmišljaju neki bolesni ljudi i nažalost mnogo ih je takvih što je meni stvarno žao. A i vi nećete više, ne znam, tipa ona nađe dečka. Ona vama više neće biti interesantna koliko kada je ona bila sama, zato što vama je interesantno što je ona sama, ona je tako lepa, tako čedna, želim da budem sa njom, divne, kupovat ću njene stvari, eto makar da ima novac od mene, imaju neku ljubav, vikat ću i na njenim koncertima njeno ime, tako ću da se posvetim njoj. Kad nađe dečka, ona meni neće biti više toliko interesantna, zato što ona eto, ima dečka i kao... Njeno srce pripada drugom, što bi ja sad kupovala njene albume i njene, ne znam, postere, stikere, nije više to to. To je neki način na koji razmišljaju K-pop fanovi baš u Koreji i dešava se u mnogim slučajevima da oni čak i protestuju kada se sazna da neko ima dečka ili nešto. Jedan klasičan primjer toga vam su tipa i Dawn i Hyuna. Ja mislim da sam i Dawn lepo pročitala. Ja ga čitam Edam, ali nije Edam sigurno. Uglavnom lik predivan je. I Hyuna jedna od najpopularnijih pevačica. Njih dvoje su se zaljubili i krenuli su da budu zajedno.
Hyuna, na svu sreću, je krenula da bude sama solo artist, nije bila u nikakvoj grupi, ali i Dawn je bio i on je izbačen iz Pentagona, valjda se zove Pentagon u kojoj ovaj grupi on bio, izbačen je iz Pentagona zato što je znalo da je on u vezi sa devojkom. To je jezivo, znači oni moraju da kriju te veze, oni ne smeju da pričaju o tome što, zamislite, ne znam, eto, vi radite po 12 sati i ne smete da imate ni momka ni devojku. To je jako, jako strašno. Čak i da kažete da ste drugi drugarica, opet, a zašto ja ne bi mogla da budem ta drugarica ili taj drug, bljaljaljalja. Jako jedna bolesna stvar. Inače, ovaj, njih dvoje su sada skroz ok, svakako sa karijerama, hvalim ti se Bože. Ovaj, Psy, on je što peva op, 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 opa, gam, gam style. On je napravio neku svoju firmu i onda je krenuo da zapošljava stvarno ovako ljude kojima se tako nešto desilo. Nažalost, da su oni zbog stvarno nekih jako bolesnih stvari u industriji izgubili posao. Zamislite da ste se vi zaljubili u osobu, inače kao Romeo i Julija, zabranjena ljubav, vi, ma ne zabranjena ljubav, vi ne smete uopšte da budete u vezi s nekim, to je mnogo, mnogo bolesno baš i morate da pazite s kim se družite i sve, ne sme da se zna uopšte. I još jedna jako bolesna stvar, znači, eto, K-pop industrija, što oni je, što ne smije da budu u vezama, em što moraju da rade po 12 sati dnevno i da paze šta rade sve, moraju da vode i dijete koje su jako, jako opasne. Ja sam, ovaj, kad sam bila baš kao opsednuta K-popom i sve opsednuta, mislim kao ne opsednuta sad, ne znam, da sam ja COVID debili što ne žele da budu ono s nekim u vezi, nego muzikom. Ja, meni je muzika bila fenomenalna, baš mi volilo bo kako izgledaju to. Meni je muzika... Wow. Moraju da paze šta jedu. Oni imaju dijete koje se sastoje od 3 obroka dnevno, ali vi sad kad čujete koji su to obroci, vi ćete da se grozite. Meni je, evo recimo danas, obrok šta sam ja jela. Ja sam doručkovala pitu sa mesom i sa jogurtom. Za ručak imam fazon ovaj neki sutlijaš i večera, još uvek ovaj nisam večerala, ali verovatno ću možda uzeti, ne znam, neku pljeskavicu ili šta već, ono šta mi se bude jelo, neki giros. I što je skroz recimo okej, voće neko bi trebalo između da se nađe, ali ne. Njihova dijeta, njihova hrana, šta oni jedu, glasi ovako, znači baš znam, jedna devojka je radila neki kao eksperiment, bukvalno je napravila video kako izgleda jedan dan ovaj kad oni jedu u K-industriji, jer i ona bila idol jedno vrijeme, ali odustala je i samo je napustila, nije mogla to da podnese. Uglavnom, proteinski shake, doručak. Vi pijete shake za doručak i to vam je ceo doručak. Ručak, bareni krompir, znači jedan bareni krompir i večera jabuka. Da li možete da zamislite da ste ceo dan na šejku, jednoj jabuci i jednom krompiru? Ja uzmem 300 grama pomfrita, kamo li jedan krompir? Ja da se od toga najedem, nema teorije, a nema šanse ni oni da se najedu. Zato vi jako često možete da vidite na nekim nastupima, to je sad ranije bio slučaj, sad ja se nadam da se to polako ovaj, normalizuje, da se devojke puste da se hrane čime god. Isto tako i momci, samo što momci nekako rade na mišićima i svemu tome, pa oni moraju stvarno više hrane da unose i ja mislim da oni njima malo i dozvoljavaju vremenom ovaj, da jedu šta već žele, ali devojke imaju baš strogu ishranu. U suštini imaju svi u tih prvih par godina dok oni se ne probiju, posle vremenom kako su oni sve popularniji i popularniji, recimo vi vidite sad, ne znam, BTS jede sve i svašta, ali oni dok nisu došli do toga da su oni baš popularni, njihove dijete su izgledale tako, znači oni su morali da paze šta jedu i vi, znači stvarno vidite, evo stavit ću vam tip ovde par sličica ovaj devojaka, one su stvarno mnogo mršave, one jesu lepe, ali to uopšte nije zdravo. Dešavalo se da su se one svešćivale na nastupima, da im je pozlilo, nedovoljno su jele. Znači to je stvarno neuhranjenost i nešto i onda je jako loš primer to i koji se daje ovaj devojkama da tako kažu, jao, ja želim da izgledam kao ona, ona je tako lepa, ali ona se uopšte ne hrani zdravo i šalje se mnogo loš primer ovaj, jel te, u javnost da jeste, vi možete dobro da izgledate, ali šta to nosi sa sobom, šta to nosi? Ja lično, bolje mi je da imam koje kilogram viška nego da jedem
ono, po par godina samo jedan krompir, ne znam, ili šargareticu ili nešto, ma nema teorije, ma bolje mi je lepo da jedem, još smo mi Balkanci, ono, rasni, brate, nema šta. Tako da, i što se tiče ishrane, njihova industrija je veoma, veoma bolesna. Tini, ovdje ću završiti ovaj klip, pošto ima već nekih 15 minuta da traja, ali to su vam generalno najjezivije neke stvari u suštini, ima ih još dosta, o kojima mogu bukvalno da pričam ono 30 sati, ali ovo je kao naj ono bolesnije, što oni traže tačno odabrane ljude, što su idoli preforsirani, što moraju da brinu o svojoj težini i njihov socijalan život koji je ono apsolutna nula. Tu se onda nekada dešavaju naravno skandali, da ne znam, vi vidite, ne znam, G-Dragon uhvaćen je, ne znam, da se drogira ili nešto, brate, pa kako, top, pardon, nije G-Dragon, možda i on, ne znam, uglavnom top, top je 100%, Bože moj, ja bi tako živela, ono, da nemam ni dečka, ni ništa, ono, ja bi se drogirala, majke mi moje. Baš, ono, da ne mogu, ne znam, da nemam dečka, ja bi se drogirala, majke mi, da treba da živim na krompiru jednom, ono, nedelju dana, maltene, mnogo, mnogo bolesno. Baš mi pišite ovaj šta vi još znate, jer verovatno ću praviti drugi deo, pošto je njihova industrija baš onako. Sad, inače, kapiram da vas se zanima odakle mi kao te informacije. Većina idola koji su odustali da budu idoli, ovaj, oni su kao pričali te neke stvari i polako se to vremenom saznaje, zato što i oni žele da se bore za prava, da oni ne trebaju da budu životinje, razumete, ono, koji su kao pokusni kunići tim nekim menadžerima koji će samo da se bogate na njima. Ne žele svoju slobodu, da se bave lepo umetnošću i tim što žele, ali da se malo ipak spusti neka granica kako je šta. Ja mislim da će njihovi albumi svi da se prodaju i da imaju momka i devojke ili šta već, ono, apsolutno mislim da je nebitno. Uglavnom, čaj za današnji video je prosut, ljudi moji, nadam se da vam je bio zanimljiv, tako da ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!